naslov za danas je život na granici između vidljivog i nevidljivog sveta. Razmišljao sam šta da podelim sa našom crkvom, nešto što je meni važno, nešto što je meni relevantno za moj život danas i nešto o čemu sam razmišljao u posljednje vreme, i ovo je tema. Život na granici između vidljivog i nevidljivog sveta. I evo nekoliko pitanja koje bih želeo da postavim ovoga jutra i o kojima bih voleo da razmišljamo. Da li je moguće da ono što vidite ne predstavlja pravu realnost? I imate jednu sličicu koja je zanimljiva, taken by Tiago Silva, i naravno radi se o fotomontaži, ili kako se to već kaže. Da li je moguće da realnost nije onakva kakvom se čini? To su pitanja koja bi voleo da postavim ovoga jutra. Da li je moguće da mi sve ono što vidimo danas i sada dok smo u ovoj crkvi, što gledamo oko sebe, nije u potpunosti realnost koju bi trebali da sagledamo? Evo jedna priča od čika Platona za decu. Ne znam da li će da vole ovu priču. To je Platonov mit o pećini. Čuveni Platonov mit o pećini, jedna zanimljiva alegorija koju bih voleo da podelim sa vama, a koja je povezana sa ova dva pitanja. Da li je sve ono što vidimo oko nas realnost? Alegorija počinje sa opisom zatvorenika koji su živeli ceo svoj život u pećini okovani u lancima. I vidite, pogledajte ovu sliku, ova slika pokušava da dočara taj mit koji je Platon ispričao. Tu su ti zatvorenici iza zida, vidite ih, i oni su okovani u lancima. I iza zatvorenika je bila vatra, a između vatre i zatvorenika ljudi su nosili razne lutke i figure. Senke od tih lutaka i figura projektovale su se na zidu. I zatvorenici su gledali u te senke verujući da je to njihova celokupna realnost. Jer, da vas podsjetim, pogledajte ovu sliku, oni su bili iza zida, bili su okovani u lancima, nisu mogli da se kreću, i sve što su mogli da vide su bile te senke od tih figura i lutaka koje su ljudi iza njih nosili. I sada Platon nastavlja dalje. Ovo je fantastično za mene. I on hipotetički razmišlja. Kada bi se neki od zatvorenika oslobodio i bio primoran da ustane, da se okrene i prošeta ka svetlu, on bi osjetio oštar bol, bljesak svetlosti bi ga zaslepio i on ne bi bio u mogućnosti da sagleda realnost od čije refleksije prvobitno video senke. I onda ide ključno pitanje, neće li on biti sklon da pomisli da su senke koje je prethodno video realnije od realnosti koja mu je sada pokazana. Naime, oni su u pećini, i znate kad ste u tamnom dugo vremena, kad ste u pećini, vaše oči se naviknu na to. I onda ako odete naglo napolje, vi jednostavno nećete ništa videti, jer će vas sunce zaslepiti. I Platon je rekao, kada bi se jedan od ovih zatvorenika oslobodio i prišao ka suncu, njega bi to sunce tako zaslepilo da on ništa ne bi video. I za njega bi veća realnost bila te senke što je čitavog života gledao na zidu te pećine, nego sve to što je mogao da sagleda, a to je prava realnost. Poenta ove priče koju Platon je ispričao je da mi ponekada možemo da gledamo oko sebe i da ne sagledamo pravu realnost u kojoj se nalazimo. Da li je moguće, braćo i sestre, da danas u crkvi, kad se okrenete, evo sad vidite mene, ja vidim vas, vidite braćo i sestre okolo, da to nije potpuna realnost, da je realnost nešto drugo. I ja ovdje govorim o vrlo jednostavnoj istini, biblijskoj, da mi verujemo da postoji duhovni svet. Kada bi se nama sada otvorile oči, da mi možemo da sagledamo pravu realnost,
da li bi mi videli anđele, one dobre, koji sede tu sada sa nama? Ili bi videli možda je neko doveo one loše sa sobom? Ne daj Bože. Ali Ellen White nam govori o tome. Ellen White nam govori da, ja sećam jednog jako oštrog citata, kada Ellen White kaže da ispred nekih crkava anđeo sa mačem stoji i ne dozvoljava nekim drugim ljudima da uđu u tu crku, da se ne bi sablaznili, izgrozili itd. Znači, postoji jedna realnost koju mi ne možemo našim očima da sagledamo. I to je biblijska istina, to je naučno dokazano. Vi ako bi pričali sa ljudima koji jako dobro poznaju kvantnu fiziku, ja nisam taj, oni bi mogli da dokažu to naučno, da ono što vidimo oko nas nije prava realnost. Doktori koji su studirali medicinu nam mogu dokazati naučno da naše oko tako funkcioniše da ne može da sagleda celu realnost. Tu puno zavisi od svetla, od refleksije itd. itd. Ono što želim da kažem da se naučno može dokazati da mi što vidimo oko sebe, mi ne vidimo celokupnu realnost. Kevin Van Hooser je rekao, mi mislimo da smo budni, ali mi u stvari samo sanjarimo. Mi hodamo u snu kroz naš život, uspavani za volanom egzistencije, samo polusvesni večnosti i stvari koje su zaista osnovane i koje nose težinu slave. Ono što vidimo oko nas nije prava jedina, ja ne bih rekao možda prava, jedina realnost. I šta nam kaže Biblija o toj ideji, dragi moji, o tome bih voleo kratko, neću biti dug, da razmišljamo ovoga jutra. Da li je ovo samo neka ideja od Platona? Znamo da je Platon imao čitavu filozofiju razvijenu po pitanju ovoga učenja o realnosti, da mi živimo u svetu, kopija, prave ideje su na nebu, taj dualizam. A da li nam Biblija nešto govori o tome? Biblija o postojanju druge realnosti koju mi treba da sagledamo kao hrišćani. Ja bih voleo da vas uvedem u svet u kome sam ja prošlih 5-6 godina, a to je Zaharin svet vizija koje ja proučavam. I to će biti samo jedan od tekstova kroz kojeg bih voleo da vas provedem i da vam pokažem ovu ideju kako mi moramo da sagledamo jednu mnogo dublju realnost u kojoj mi živimo. Hajde da čitamo dva teksta iz Zaharije. I nemojte da se uplašite, ovo su teški tekstovi, ali mi ćemo kroz njih proći samo kroz nekoliko minuta i onda idemo na lakše tekstove. Ok, znači imamo prvi tekst iz Zaharije. Zaharija je video 8 vizija i ovo je prva vizija. 24. dana, 11. mjeseca, to je mjesec Savat, druge godine Darijeve, dođe reč gospodnja proroku Zaharije, sinu Varahije, sina Idovog, govoreći, videh noću te čovek jahaše na konju riđem, i stajaše među mirtama koje behu u dolu. To je ključna stvar na koju ćemo se fokusirati. Mirte koje behu u dolu, a za njim behu konji riđi, šareni beli. I rekoh, šta je ovo, gospodaru moj? Znači, ni on nije razumeo. Kako bi mi razumeli kad on koji video viziju, njemu ništa nije jasno. A anđeo koji govoreše sa mnom reče mi, ja ću ti pokazati šta je ovo. Tada čovek koji stajaše među mirtama progovori i reče, ovo su oni koje je posla gospoda obilaze zemlju. I oni progovoriše anđelu gospodnjem koji stajaše među mirtama i rekoše, mi obiđe smo zemlju. I gle, sva zemlja počiva i mirna je. Tada anđeo gospodnji odgovori i reče, gospode nad vojskama, kad ćeš se smilovati Jerusalimu i gradovima i Judinim na koje se gneviš već 70 godina i tako dalje i tako dalje. Znači, poenta koju ja želim da naglasim ovoga jutra je gde to Zaharija opisuje ove junake koje je on upisao. Koja je to lokacija? Gde se oni to nalaze? Kaže, tamo negde u dolu među mirtama. I četiri jahača na konjima dolaze i konji različitih boja. Usput rečeno, ova četiri jahača iz Apokalipse, iz Jovanovog otkrivenja, on gradi tu ideju na Zahari, ali nećemo o tome. Gde je ta lokacija?
koje on mesto na ovoj kugli zemaljskoj opisuje? To je pitanje koje bi ja voleo da postavim. I jevrejski termin iz ovog stiha se koristi u Starom zavetu da označi ponor nad vodom. I evo, ukratko da završimo, ja neću da vas gnjavim sa tim, samo želim da kažem, ponor sa vodom plus mirte znači mesto gde Bog prebiva. Prisutnost nebeskih bića znači da se ovde radi o duhovnoj realnosti. I jake intertekstualne paralele sa Jovom 1 i 2, vrlo velika sličnost sa Jovom prvim poglavljem gde se oni skupljaju na nebu, postoje u ovom stihu. Znači, ovaj tekst opisuje mesto gde prebiva Bog. Ovaj tekst opisuje mesto gde vi sa ovo zemaljske kugle zemaljske prolazite u jedan nevidljivi svet. Ulazite u jednu novu duhovnu realnost. Ja sam to nazvao na našem jeziku tajni prolaz u nebesku realnost. Jer ovi na konjima, oni odlaze od Boga i idu da ispitaju kakva je situacija na zemlji i onda sa zemlje se vraćaju da daju izveštaj Bogu. Znači, mi vidite da bića van ovog sveta ulaze u ovaj svet, prolaze kroz taj dol sa mirtama koji je nekako opisan u Zahari kao vrata, kao tajni prolaz u nebesku realnost i tu se odvija ova konverzacija. I posljednji, drugi tekst iz Zaharije, koji je, izdržite još malo, a oni kad izdrže, oni će naslediti carstvo nebesko. Zaharija 6, ovo je posljednja vizija, isto imate opis tih vrata koje prolaze iz ovog sveta vode u nebesku realnost. Potom opet podigoh oči svoje i videh, a to četvora kola izlažahu između dve gore, zapazite, između dve gore, a te gore bijahu od bronze. U prvim kolima behu konji riđi, a u drugima kolima konji vrani, a u trećima kolima konji beli, a u četvrtim kolima konji šareni jaki. I progovori rekoh anđelu koji govoreše sa mnom, šta je to, gospodaru moj? A anđeo odgovori reče, to su četiri vetra nebeska koji izlaze ispred gospoda sve zemlje gde staješe. Konji vrani što su u jednim, oni idu u severnu zemlju, a beli idu za njima, a šarni idu u zemlju južnu. Znači, prva vizija opisuje kapiju kroz koju bića prolaze iz onog sveta u ovaj svet. I zadnja vizija opisuje kapiju, dve planine, kroz koja bića koja imaju direktan pristup Bogu prolaze kroz tu kapiju i ulaze u naš svet. Opet imate lokaciju. Planine su vrlo često simbol Božje prisutnosti. Imate ponovo spominjanje prisutnosti ispred Boga. Imate aluziju na Božji sabor spomenut u Jovu. Dakle, da skratim čitavu priču, prva vizija u Zahariji i posljednja vizija u Zahariji opisuju tajni prolaz koji spaja dve realnosti. Realnost koju mi vidimo, život na ovoj zemlji, i realnost koju mi ne vidimo. Nevidljivi duhovni svet. I ovako vam to izgleda. Ovo su osam vizija u Zahariji. Ove gore vizije u trećem i četvrtom poglavlju opisuju nebesku realnost. A ove dole vizije u drugom poglavlju i u petom poglavlju opisuju zemaljsku realnost. I pogledajte kako je to Zaharija jako lepo slikovito opisao. Na početku i na kraju vi imate tajni prolaz koji spaja realnost koju vidimo sa realnosti koju ne vidimo. A u sredini imate opis onoga što se dešava na nebu i opis onoga što se dešava na zemlji. Ako postoji tajni prolaz u nevidljivu realnost, sećate onog filma Povratak u prošlost, neki tamo naučnik napravio mašinu i oni ulaze u taj auto i nestaju, idu u prošlost, pa onda treba da se vrate u budućnost, pa te u prošlost, pa otišao u budućnost, ima nekoliko delova. Sad, kako da mi onda živimo u obe te realnosti? Jer ja verujem da smo mi pozvani da mi kao hrišćani ne živimo samo u realnosti koja se vidi, nego i u jednoj
i u drugoj realnosti. Gde ja to treba da odem, da dođem do tog tajnog prolaza kroz koji mogu da prođem? E, to ću ja da odgovorim malo kasnije kada pročitamo još nekoliko tekstova. Kako da mi kao hrišćani živimo u obe realnosti? Ili, da se bolje izrazim, kako da živimo u pravoj realnosti? Jer nama su, braćo i sestre, zatvorene oči. Mi ne vidimo. Mi, kad bi nama Bog otvorio oči, pa ja mislim da bi se ja prvi srušio sad ovde od straha. Razumete? Znači da vi vidite i anđele, komunikacija, nebo, zemlja, otvoreno nebo, presto, demoni, borba za ljudski um. To bi mi sve sagledali. Da mi možemo sa našim ljudskim očima da sagledamo pravu realnost. Mi što vidimo, nama su oči poluotvorene. Mi ne vidimo pravu realnost oko nas. Hajde da pročitamo još nekoliko stihova, malo jednostavnijih stihova o toj ideji da postoji realnost koju ne vidimo. Prva Mojsijeva 28 od 10 do 17, to je Jakov. Sjećate kako je Jakov bežao od brata i onda je došao i stavio kamen pod glavu i usnio san. A san kaže sljedeće, Jakov otide od Virseveje, sad čitam 1. Mojsija 28, 10 do 17, idući u Haran i dođe na jedno mesto i onda zanoći, jer sunce beše zašlo, i uze kamen na onom mestu i metnu ga sebi pod glavu i zaspa na onom mestu. I usni, a to lestve stajahu na zemlji, a vrhom ticahu u nebo. I gle, anđeli Božji po njima se penjahu i silažahu. I gle, na vrhu stajaše Gospod i reče, ja sam Gospod Bog Avrama, oca tvog, i Bog Isakov. Tu zemlju na kojoj spavaš tebi ću dati i semenu tvom. I semena će tvog biti kao praha na zemlji, te ćeš se raširiti na zapad i na istok i na sever i na jug. I svi narodi na zemlji blagoslovit će se u tebi i semenu tvom. I evo ja sam s tobom i čuvat ću te kuda god pođeš. I dovešću te natrag u ovu zemlju, jer te neću ostaviti dokle god ne učinim šta ti rekoh. A kad se Jakov probudi od sna, reče, zacelo je Gospod na ovom mestu. Nije to bio samo njegova iluzija, neki san, neka fikcija. No, ovo je bio istinit san. Gospod je zaista na ovom mestu. A ja ne znadoh. I uplaših se i reče, kako je strašno mesto ovo. Ovde je doista kuća Božja. I ovo su vrata nebeska. Eto, ta vrata nebeska, koja je jako video, je kasnije video Zaharija u svojoj prvoj i osmoj viziji. I kada čitate, na primjer, komentar Ellen White na ovaj tekst, Ellen White kaže, kada bi mi mogli videti anđele kako idu gore-dole, komunikacija, kako je very busy traffic, vrlo gust saobraćaj na toj relaciji između vidljivog i nevidljivog sveta, mi bi možda počeli da živimo, što je moja želja, drugačijim životom. Evo, još jedan tekst. Druga Carevima 6, 14, 20. Imam još dva i onda zaključujem. Još dva biblijska teksta. Ovo je jako dobar primjer. Pogledajte ovo. I poslao onamo konje i kola s velikom vojskom i oni došavši noću opkoliše grad. A ujutro sluga čoveka Božjeg, Jelisije, ustavši i izađe, znači sluga od Jelisija, ustavši i izađe, a to vojska oko grada i konji i kola. I reče mu sluga, jao gospodaru, šta ćemo sad? A on mu reče, ne boj se, jer je više naših nego njihovih. Sjećate tog teksta? I pomoli se Jelisije govoreći, gospode, otvori mu oči da vidi. Ovaj jadni sluga ne vidi pravu realnost. I gospod otvori oči momku, te vide, a to gora puna konja i kola ognjenih oko Jelisija. A kad pođeše Sirci k njemu, pomoli se Jelisije gospodu i reče, oslepi ovaj narod i oslepi ih po reči Jelisijevoj. Tada im reče Jelisije, nije ovo put, nije ovo grad, hodite za mnom i odvešću vas čoveku koga tražite. I odvede ih u Samariju i kad dođeše u Samariju, reče Jelisije, gospode, otvori im oči da vide. I gospod im otvori oči i videše, a to behu usred Samarije. Vrlo interesantan tekst.
mogli bi čitavu propoved na ovu temu, ali ono što želim da naglasim, vrlo jednostavno, ove jadan sluga počeo da se trese od straha. Vojska opkolila. Ko se ne bi tresao od straha? Kaže Jelisija, ima naših više nego njihovih. Ovaj ne vidi, šta ovaj lupeta gluposti. Pomoli se Bogu, njemu se otvoriše oči kad on vidje druga realnost. Prava realnost. Boži vojnici, Boži anđeli, koje ne možemo da vidimo oko njih. I onda Bog njima zatvara oči i tako dalje i tako dalje. Ili ako hoćete u Novi Zavet, imate scenu na krstu gde imate čitavu službu Isusa Hrista koji može da vidi realnost koju mi ne vidimo. On vidi demone. On tera demone iz opsednutih. Vrhunac na krstu, kada je bio razapet, kada je ta masa vikala raspni ga, raspni ga. Ellen White komentariše taj tekst da su demoni bili materializovani u ljude među masom tih ljudi i podbunjivali masu da razrpnu Isusa Hrista. Znači, realnost koju mi ne vidimo. I kaže apostol Pavle, pored Isusa Hrista i tog najboljeg primjera da postoji realnost koju ne vidimo, jer naš rat nije s krvlju i s telom, nije glavna kriza svetska u Ukrajini trenutno. To samo za ljude koji gledaju ovo zemaljskim očima. Ne želim da umanjujem grozotu rata i tako dalje, ali mi kao hrišćani znamo da je glavni rat nije sa krvlju i s telom, nego sa poglavarima i vlastima i supraviteljima tame ovog sveta, sa duhovima pakosti ispod neba. I onda ako idete u Pavlovu nauku o anđelima i o demonima, vidjet ćete da tu postoji hijerarhija, da postoje oni koji su višli i koji su niži, da postoje različite službe i tako dalje i tako dalje. To je taj svet na koji smo mi pozvani da obratimo pažnju, jer je to prava realnost u kojoj mi živimo. Možda jednog dana kad dođem na nebo, nedavno sam pao dva puta s bicikla, učim se, vaš pastor je ekspert u vožnji bicikla i on vozi sa nekim specijalnim cipelama i ja sam probao i dva puta sam za malo poginuo i sad ozbiljno razmišljam da se vratim na one obične cipele pošto nije ništa bolje za mene. Dva puta sam pao i da se vratim na temu. Kad dođem jednog dana, možda sam, zadnji put sam se prevrnuo sam se na ulicu i razmišljam se, možda je Bog bio tu i zaista me pridržao da ne lupim s ovom mojom glavom koja mi treba još dva meseca da završim ovaj doktorat, da mi se ne promućkaju stvari dok još trebaju da budu tu. I sačuvao me od nečega. Ali ja to jednostavno nisam mogao da vidim. A jednog dana siguran sam da ćemo videti kada nam Bog pokaže tu realnost kako su anđeli bili oko nas. Život na granici između vidljivog i nevidljivog sveta. Šta možemo da naučimo? Pet stvari plus ilustracija i onda ručak. Možemo da idemo kući. Broj 1. Moramo biti svesni da ono što vidimo oko nas nije potpuna realnost. Tako počinjemo. Moramo biti svesni. Ako mi kao hrišćani nismo svesni toga, onda ne znam ko će biti. Ako ljudi koji se bave kvantnom fizikom trebaju nama, hrišćanima, da objasne da ovo nije realnost, onda smo ga uprskali. Kaže Calvin, stvari koje se vide su prolazne. Stvari koje se ne vide su večne. Vrlo jednostavno, a jako moćno. A evo C.S. Lewis kaže, ja verujem u hrišćanstvo kao što verujem da je sunce izašlo. Ne samo zato što ga vidim, već zato što pomoću njega vidim sve ostalo. Drugim rečima, mi kada pogledamo na ovaj svet iz perspektive nevidljivog sveta, tek ćemo moći da sagledamo pravu realnost. Ako gledamo
na nevidljivi svet iz perspektive ovog našeg propadljivog, ništa nam neće biti jasno. Mi moramo da gledamo iz perspektive Boga. Mi moramo da gledamo iz perspektive borbe između dobra i zla koja je nekada nevidljiva našem ljudskom oku. Tek tada ćemo moći da sagledamo ono što vidimo na ispravan način. Pogledajte šta kaže C.S. Lewis. Misli o sebi kao da si seme koje strpljivo čeka u zemlji. Ovo je jako interesantna ilustracija. Čeka da izađe kao cvet u baštovanovoj bašti, gore u realnom svetu. Pravo buđenje. Pretpostavljam da će naš ceo trenutni život, kada ga sagledamo gledajući odande unazad, izgledati kao potpuno pospano polubuđenje. Mi smo trenutno ovde, treba mi naočare. A testirao sam da li ću moći da čitam, mislio sam da ću moći, ali ne mogu. Mi smo trenutno ovde u zemlji snova, ali kukurikanje petla uskoro dolazi. Jako lepo, kao seme sahranjeno u zemlji i mi čekamo da niknemo u jedan bolji svet, a to je pravi svet posle Hristovog dolaska. Kukurikanje petla je simbol za Hristov dolazak, kada ćemo se konačno probuditi po znacima navoda i kada će nam se oči otvoriti, kada ćemo sagledati potpunu realnost. I kaže on, kada to sagledamo, onda ćemo na naš ovozemaljski život gledati totalno drugačije. Ja ću reći, ja pa što sam se ja sekirao tamo za neku glupost, pa ja nisam video šta se dešava oko mene i tako dalje, i tako dalje. Broj dva. Kada shvatimo da postoji ta druga realnost, to shvatanje da postoji duhovna realnost koju mi ne vidimo će promeniti naš život iz korena. Jesi tako kaže na našem jeziku? Promeniti iz korena. Ako zaista živite na granici između vidljivog i nevidljivog, vi ćete živjeti drugačiji život. Pa vi ne živite onda samo na ovoj zemlji. Vi imate taj tajni prolaz. Vi znate da realnost nije sve, nije samo ono što se vidi na ovoj zemlji. I kaže ovde, fantastičan još jedan citat od C.S. Lewisa, izgleda da se Gospodu naše čežnje čine ne tako jake, već slabe. Mi smo bića sa pola srca, koja se zaluđuju sa pićem, seksom i ambicijama, dok nam se nudi večna radost. Kao naivno dete, koje čezne da ide da pravi pite od blata u nekoj zabiti. Zato što ne može da zamisli kako bi izgledao godišnji na moru. Mi se i suviše lako zadovoljavamo sa ovozemaljskim. Kao neko naivno dete, tamo u nekom siromašnom, nisam uspeo ovo da prevedem u potpunosti, kao u nekom siromašnom kraju. Imate ono blato tamo, razumete? Nisu asfaltirane ulice. I to dete se igra sa tim blatom, pravi neke kule, neke pite. I on je sad presrećno. Nekom kaže, ajde idemo na Bahame. Ma kakve Bahame, po ovo je najbolje. On tamo u blatu se igra. Ne može da zamisli ono što mu nudi ta osoba. A to su Bahame, to je predivna plaža, to su predivni kule i gradove koje može da radi na najlepšoj plaži na ovom svetu. To ne može da zamisli. Moć razmišljanja. E, ovo je sad nešto, ovo je sad moj doprinos, nešto o čemu ja sad maštam, a sad vi kritikujte, volite, odbacite ako vam se ne sviđa. Moć zamišljanja. Koliko je važna. Ste razmišljali o tome? Znači, mi živimo na granici između vidljivog i nevidljivog sveta. Ja smatram da mi ponekad trebamo da maštamo. Da virimo kroz taj prozor. Kaže tamo onaj tekst da mi možemo da pristupimo ka prestolu blagodati. Jer vi nekada razmišljate kada ste u molitvi, da vi kada sklopite oči pa vi zamislite da ste vi ispred prestola blagodati. Ja to radim. I nekako mi moja molitva postane smislenija kada ja u svojoj glavi zamislim da ja sad zaista stojim pred Isusom Hristom. Sad neko može reći da sam ja još uvek nisam na tabletama, sve u redu sa mnom. Samo nisu se videli davno, pa čisto da kažem.
hteo sam još nešto da kažem, iako neki drugi bi možda rekli da jesam, ali nisam. Zamišljanje može da nam jednostavno dočara tu realnost koju ljudskim okom ne možemo da vidimo. Iako je apostol Pavle rekao da mi možemo da pristupimo tom prestolu blagodati, pa šta je onda loše da ja zamislim u mojoj molitvi da ja sam zaista tamo. I kad se molim da je tu zaista Isus ili da je Isus tu u vašoj sobi, u vašem dnevnom boravku gde se vi molite, probajte nekada da zamislite tu realnost za koju znate da postoji. Vi ne zamišljate nešto što ne postoji. Vi virite u ono što postoji. Moć zamišljanja. Pazite sad, C.S. Lewis ponovo. Skoro sve što sam voleo izgledalo je kao imaginarno. I skoro sve što je izgledalo realno, bilo je mračno i besmisleno. Sve što vidimo, ovo zemaljsko, besmisleno. Sve što je smisleno, to ne možemo videti našim ljudskim očima. Zato mi živimo. Za ono što ne vidimo, a ne za ono što vidimo. Ono što vidimo, besmisao. Ono što ne vidimo, to je paradoks, je pravi smisao. I pazite sad, broj četiri, imamo još dva. Broj četiri, rituali su način na koji možemo pristupiti duhovnoj realnosti. Kroz molitvu, sad se vraćam na ono moje pitanje, gde je taj tajni prolaz? Tajni prolaz je u molitvi. Sa molitvom vi imate taj prolaz u svet koji se ne vidi. Imate prolaz u svet gde se susrećete sa Bogom na nebu. Gde shvatate da su anđeli oko vas. Gde shvatate da su nebeska bića tu da vam pomognu, da vas ohrabre, da vas vode ka Carstvu nebeskom. Molitva, kada se pogleda iz te perspektive, je fantastična. Molitva je ritual sa kojim vi prolazite kroz tajna vrata i ulazite u svet koji se ne vidi. Trenutak molitve je za mene, kaže C.S. Lewis, svesnost. Buđenje svesnosti o tome da je ovaj realni svet i naše realno bitisanje vrlo daleko od suštinske realnosti. I na kraju, život u Hristu. Šta je to život u Hristu? Život u Hristu je kada živimo na granici između onog što vidimo i onog što ne vidimo. Kaže James Stewart, biti u Hristu znači živeti, kretati se i bitisati u novoj sferi, presađeni u novu zemlju, u novu klimu, a oboje i zemlja i klima su Hristos. Biti u Hristu, ne govorim sad soteriološki šta to znači po pitanju našeg spasenja, biti u Hristu znači videti realnost koju ljudi koji ne veruju Boga ne vide. Biti u Hristu znači biti čovjek koji hoda na ovoj zemlji, a živi na granici između vidljivog i nevidljivog sveta. I postoji jedna najbolja ilustracija ovoga o čemu sam pričao, i to je priča za decu, koja je malo creepy, moram da vas upozorim, malo je creepy, nije, mene je pitao Nathan da li je realno sve što se dešava u Narniji kada je pogledao film, Sara je pročitala knjigu. Najbolja ilustracija o tome da smo mi pozvani da živimo u nevidljivom svetu je taj set knjiga Narnija koju je napisao C.S. Lewis. I ja želim da vam ispričam jednu priču koja dolazi iz knjige koja je pretposljednja u ovom setu, a to je Srebrna stolica ili The Silver Chair. I da vam samo kažem za vi koji niste čitali, knjiga počinje, ta prva knjiga u tom serijalu počinje kada imate decu koja se igraju hide and seek, kako se kaže, skrivača, i sakrila se, ne znam da li je Lucy ili Suzy, ne sjećam se, Lucy se sakrila, eto joj znate priču, ja hoću da vas iznenadim. Nema iznenađenja, ali nema veze. I ona se sakrila u ormar i ušla ona u ormar i ona prolazi kroz one i jedan put, op, otišla u drugi svet. I u tom drugom svetu životinje govore i ima jedan veliki lav koji se zove Aslan. A Aslan predstavlja Isusa Hrista, naravno. Isus Hristos, ako treba da bude predstavljan, nekako to će biti lav. Car
nad svim, kralj svih životinja. I ta, čitav taj serijal je o toj priči da ta deca uvek iz tog njihovog sveta, iz Londona, prelaze u tu Narniju koji je duhovni svet koji oni ne vide. I u ovoj pretposljednjoj knjizi, Srebrna stolica, Justas, sad ću vam govoriti imena kako sam našao, sam hrvatski prevod koji je fantastičan. Nisam teo da prevodim, ajde neka mi neko prevede C.S. Lewisa na naš jezik, onako kako valja, teško. Ja sam našao prevod i kaže ovako, Justasovo drugo putovanje u Narniju, a ovoga puta u društvu njegove drugarice Jill, koja je do tada nikada nije bila u Narniji, ona ne zna šta je Narnija. I njihova misija je da pronađu princa Rilijana. Međutim, oni na tom putu da pronađu princa Rilijana, ako ste gledali film ili crtani ili ste čitali knjigu, propadaju kroz neku rupu kad su bili u pećini i upadaju u podzemni svet. Pazite, to je sad već neka treća dimenzija. Niti je London, niti je Narnija, nego je podzemni svet. A u tom podzemnom svetu caruje vještica. Ili kraljica, C.S. Lewis kad piše, on kaže kraljica, veštica, neizmenično. I to je, i ta veštica predstavlja đavo, to je đavo, to je Sotona, jel tako? I ona je pustila neku muziku i činima slatkog mirisa pokušava da baci čini na njih i da ih uspava i da oni jednostavno ne znaju da su oni došli iz Narnije. I ona uspela. Ovi su se počeli polako da spavaju, spavali su se. Kaže ona, to je samo san, to što vi govorite. Narnija. Narnija ne postoji. Ne postoji takva zemlja kao što je Narnija. Narnija je nebesko carstvo, je li tako? Sad đavo njima pokušava da im kaže da carstvo nebesko ne postoji. Sve što postoji je moje carstvo. I pogledajte sada kako veštica njih pokušava da obrlati. Narnija, reče ona, Narnija! Često sam čula kako vaše gospodstvo izgovara to ime tokom svojih mahnitanja. Dragi prinče, vi ste vrlo, vrlo bolesni. Ne postoji zemlja zvana Narnija. To đavo pokušao da kaže, ne postoji nebo. Pa ipak postoji gospoja, reče Tugoblat. Padloglam. Vidite, slučajno sam tamo živeo čitavog svog života. Zaista, reče vještica, reci mi, molim te, gde je ta zemlja? Tamo gore, reče Tugoblat čvrsto i pokaza iznad sebe. Ne znam tačno gde. Kako, reče kraljica uz neku vrstu blagog melodičnog smeha. Zar postoji neka zemlja tamo među kamenjem i malterom tavenice? To bi vam kao kad bi vam neki ateista rekao, pa zar postoji nešto gore iznad ovog neba? A Jill, koja je bila tu zarobljena od strane veštice, uz napor koji kao da je iščupao sve dobro iz nje, kaže, postoji Aslan! Ja se sećam Aslana, ja se sećam Isusa Hrista, pa postoji. Ali ona je već, sad kada čitate tu scenu, već polu uspavana, veštica je bacila čini na nju, taj slatki miris ih uspavljuje, ona njih želi da ošamuti, da oni zaborave realnost nebeskog sveta. Ali kraljica nije odustajala, pogledajte sada strategiju đavola. Pa sve su to lepe kobajagi pričice. Iako bi vam istinu da kažem, više pristajali da ste mlađi. I pogledajte samo kako niste u stanju ništa da ubacite u te vaše izmišljotine, a da ne kopirate iz mog pravog sveta, koji je jedini svet koji postoji. Ona njih pokušava da obrlati, da oni poveruju da to što oni misle o Narniji, da je to bio samo san, da je prava realnost ta njena pećina i rupa u kojoj se oni nalaze. I ovo je zadnji slajd. Tugoblat, oni su već skoro posustajali. Jill je rekla, da, mora da je bio samo san, mora da smo samo sanjali. I onda Tugoblat kaže, to je njihov vodič koji ih je vodio do princa Rilijana. Recimo da jesmo samo sanjali. I da smo izmislili sve to drveće i travu i sunce i mesec i zvezde i samog Aslana.
Recimo da jesmo. Onda samo mogu da kažem da u tom slučaju izmišljene stvari deluju znatno bitnije od stvarnih. Recimo da crna jama od tvog kraljevstva jeste jedini svet, pa deluje baš bedno. A to vam je smiješno kad malo razmislite, on je sad persira. Ako ste u pravu, mi smo samo bebe koje izmišljaju igru. Ali te četiri bebe u igri uspele su da stvore izmišljeni svet u poređenju sa kojim je ovaj vaš sav šupalj. Zbog toga ću se ja držati svoje igre. Ja sam na Aslanovoj strani, čak i ako nema Aslana na njenom čelu. Živeću kao Narnijac, koliko god je moguće, čak i ako Narnije nigde nema, a mi znamo da C.S. Lewis duboko verovao da Narnija postoji. I sa ovim bih voleo da završim, dragi moji. Da li je nas neko omađijao? Nisam zaboravio naš jezik. Da li nas je neko omađijao da mi mislimo da je Toronto jedina realnost koja postoji na ovoj kugli zemaljskoj? Da mi ne možemo da otvorimo naše oči i da vidimo pravu realnost tamo gore. Da postoji nešto više. I pitanje za nas danas je, da li si dovoljno hrabar da zakoračiš u realnost nevidljivog sveta? Deco, da li ste dovoljno hrabri da prođete kroz taj ormar i živite u svetu Narnije? Kako bi to bilo zanimljivo? Oni su rekli da i crkva će reći amin.